Pozdrav ljudi, danas ćemo da igramo Totem. Znači, to je jedna od mojih najboljih igrica. Ej, sad ćemo da igramo. Idi bre ljudi, umrli smo. Morat ću da vam pogledamo film. Ajde, premotat ću vam. U redu ljudi, vratili smo se. Ljudi, ja sam zaboravio novu. Da se zna, ovo je jedan od najtežih nivoa. Koje ste ikad videli? Pogotovo ovaj ovde. Ali evo, ljudi, uspeli smo da ga pređemo. Samo da otvorim čest. Jedni ljudi, ovo smo kupili, dobili, a sad ću opet imam promotor, naravno. U redu ljudi, vratili smo se, sad ćemo da igramo 66 level. To je bio lock level. Ja ne znam što je ovo. Ljudi, vratili smo se. Pa sad radimo, igramo 67. Koji se čini teškim. Ovo je bilo teško. Idi ljudi, umro sam. A ne, veze. Okej, ljudi, ovo će da bude malo teško. Sad! Uspeli smo, ljudi. I pošto imamo 202 coinsa, mi smo uspeli. A sad imamo 227. Opet mi imamo puno. Vratili smo se. Dobro.
da se zna. Nekad je teško igrati ovako. Se vidi da je teško. Jer tako, ljudi. E pa sad ne mogu se vratiti. A kakvi nam. Nemam da ste mogu. Što mi naravno nije pomoglo. I se tu iskoristio taj svoj zadnji štit. Ne više štitova. Ljudi, molim vas, izdignite, pošto sam prikazao sliku, ali nisam stigao da pauziram. Moja greška nije vaša. Ali ko bi vas krivio? Kad ste vi najbolji? Baš bi mi sad trebao ovdje ovaj štit. Uspeli smo. I konačno smo dobili štit. Molim vas, nemojte ovo gledati ako ste. Vratili smo se opet. O, joj. Šta sam sad uradio? Ne. O, sam pogrešio. I'm so sorry. O, je ovo. Ljudi, ne mogu ovo da uradim, jer je teško. Dobro. Za sad je ovo lagano, osim onog dela. Dobro. Ne znam što se ovdje desilo. Ja nemam pojma koji su vragove desio. Ovo za sada bilo lako, jako lako. Ali jako. Molim vas, samo da pozivim. Vratili smo se opet, ljudi. I pa sam morala da gledam neku glupu reklamu. Koji su naravno glupe. Ne, ljudi! Nismo uspeli. Šta sam sad uradio? Ali sad ne smem da umrem. Zato što sam iskoristio svoj zadnji skill. Uspeli smo. Nekako. Ne, zato nismo... izgubili nijedan život. Vratili smo se opet, ljudi, zbog glupih reklama.
Okej. Koga briga za glupe reklame? Kad imate nas? Naravno, mi smo vam najbolji. Tako je. Ovo je bilo malo teško. Opet se dam premotu. Tu smo ljudi opet. Pošto nimo bio tijelik. Evo nas. Pošto opet se bilo te glupi reklame, ja nisam mogao promisliti reklame, ali dobro. Nisu na misli važne te visti. Što je okej. Okay. Sad me zanima kako ću ja ovo da uradim. A da me ne obijano. Naravno umra sam. Morat ću opet da... Ljudi vraćili smo. Tokom pauze male. Dobro. Nego mene zanima kako ću ja ovo uradim. Mislim da ću da ovdje budem zapravljen. Mali mogu se štiti. Joj, ljudi, umro sam. A ja to izgubili smo život. A dobro. Ovdje ću onako da završim video. Pošto dugo snimam. Iako niste, obavezno se subscribe-ujte na moj kanal i lajkujte ovaj video. A do tada, pozdrav!